I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Marija Karma, a danas imamo za ručak, odnosno za večeru, burgere sa pečurkama. I kao što vidite, pečurke se ovdje ne vide, ali ovo su grilovane pečurke iz Rerne i baš su brutalne i jedno čekam da podelim sa vama ovaj recept. Pa ako ste zainteresovani da vidite kako da napravite ove super burgere, ostanite sa mnom na kanalu. Prelazimo na recept za zemičke, pa onda idemo na pečurke i sve ovo ostalo. Za testo nam treba 450 g običnog belog brašna i 50 g nekog integralnog koje god želite. Ako nemate integralno stavite samo belo, ali ja uvijek tako volim da prošaram, pa sam tako uradila i ovaj put. Zatim nam treba 2 otprezne kašičice soli, to ćemo staviti ovdje u testo. Onda ovdje imam 10 g suvog kvasca i jednu kašičicu šećera. Treba će nam i mlaka voda, sad nemam pojma koliko vode. Sipat ću u ovaj kvasac i šećer malo, pa ću vidjeti na kraju videa koliko sam vode potrošila i to ću vam zapisati u opisu videa. Pomešat ću sad ovaj kvasac da malo odstoji u ovoj mlakoj vodi i za par minuta krećemo sa mešanjem testa. Ne znam ko me natera da kupim ove fancy činije u kojima ne mogu ništa da promešam, a da ne prospim sa strane, znači užas. Nema veze, kažite mi da su lepe činije, ajde, barem nešto lepo u ovoj priči. Sad, pošto je kvasac spreman, ovdje imamo ova brašna. Sad ćemo ovu so da pomešamo s ovim brašnjima. Napravimo ovdje malo rupu u sredini. Sipamo kvasac, vodu i šećer. Zatim dodamo još malo vode. I umesimo testo. Počet ću prvo sa ovom varljačom ovako. A onda moram i ruke da isprljam. Ipak neću sad prljati ruke, nego ću samo ovako da umesim. I ostavit ću da odstoji, pa ćemo kasnije da se prljamo. Pospite ovako malo brašna. Prekrijte nekom kesom, folijom, šta god imate i ostavite da odstoji. Dok nama testo bude odstojalo, ja ću pripremiti sve ostalo što ide u ove divne burgere. Što se burgera tiče, ako jedete meso, možete unutra staviti mešano meso, pljesku ili nešto što volite po vašem ukusu, ali ako kojim slučajem postite ili jednostavno ne jedete meso, možete unutra staviti pečurke kao što ćemo mi danas, ili napravite neke druge male burgere od nekog povrća ili čega god već volite. Sad, što se tiče pečuraka, mi ćemo koristiti ove Portobello pečurke i naravno uzeli smo ih na akciji. Njih imate u Lidlu da kupite i baš su dobre. Sada, pošto pečurke idu u Rernu, stavit ćemo malo seckanog belog luka, neke začine, ulje i to, da bi one bile onako kao da su sa roštilja. A za ostatak burgera treba će nam ono klasika neka, znači neki senf, majonez, kečap, šta već volite da stavljate u burgere, neka salatica, mi smo ovdje uzeli neku šarenu super salatu koju volimo, eventualno cherry paradise, možda kiseli krastavčić ili nešto, to ćemo vidjeti već kasnije šta ćemo sve da natrpamo unutra i da nam se naravno što više smuči. Pa hajde da počnemo sada sa pečurkama. Prvo ću da ih operem, da ih oljuštim. Što ću da ljuštim na pečurci, bože. Prvo ću samo oprati pečurke i stavljam ih u Rernu da se one peku dok nam testo ne dolazi. Ove pečurke su iz Italije i baš su dobre. Pogledajte kako su ogromne i baš su lepe i interesantne. Prošli put sam spremala obične šampinjone u Rerni sa brdo začina i bili su boli glava. Tako da eto, ako ne možete da nađete ove pečurke, slobodno stavite šampinjone, samo ih onako fino začinite i biće isto dobri burgeri ili šta god već da spremate s pečurkama. I evo šta ćemo da uradimo, ništa spektakularno, samo ćemo da poređamo ove pečurke ovdje po ovom plehu, tako. Sad ću da uključim lepo Rernu dok ja ovo seckam da se Rerna malo zagreje. Pa evo, nek ide život. 5 komada na 5 pečuraka, bit će ovo divno. Ako ne volite beli luk, nemojte uopšte da stavljate. Mi se baš davimo u belom luku, pa je nama ovo kao svakodnevica, ali ako ne volite, samo ga izostavite. Sada, što se začina tiče, stavit ću ovako malo bibera. Mi ovdje imamo začine koji su iz neke ruske radnje, nemam pojma gdje su to naši uzimali, ja mislim negdje u Pančevu i baš su dobri, ovo su neki miksevi raznih biljaka i morske soli. Tako da baš su dobri, ali možete da stavite ono obično biber, so, suvi začin, nemam pojma, ovaj suvi beli luk. Šta god imate, slobodno stavite, neće da fali ništa tu ovim pečurkama. Može malo belog luka, jer kao nema dovoljno belog luka. A može malo oregano, što da ne. I to je to. Stavljamo ovo u Rernu. Tako.
koliko je prošlo vremena, ali u svakom slučaju pečurke su se negde na pola smanjile. Sad ću lepo da ih okrenem ovako, ako uspem. Posolit ću sada još malo i ovu drugu stranu, naravno sa ovim začinom koji ima suvi beli luk i so. Stavljam ovo sada da se još ispeče, a u međuvremenu ćemo da napravimo jufkice od testa. I pošto nam je testo naraslo, sad ćemo da napravimo ove divne jufkice. I pravo je vreme da uprljamo naše ruke. E sad, pošto mi imamo tamo 5 pečuraka, ja ću ovo podeliti na 5 delova, a vi to procenite na osnovu vaših pečurkica ili na osnovu toga koliki želite ove burgere. Ostavljam da odstoje i vidjet ćete šta ćemo sad uraditi. Pošto danas primamo hamburgere, želim da odozgo ima susam i neke ovako semenčice, a obzirom na to da je danas postna varijanta, pokazat ću vam sada jedan trik. Stavite ovako neke semenke, susam ili šta god već imate u činiju, prelijte to sa vodom i ostavite da se semenčice napiju sa vodom. Ovo ćemo ostaviti ovdje sa strane, pa ćemo s ovim kasnije premazati naše divne zemičke. A ako kojim slučajem spremate mrsnu varijantu, uopšte ne morate da potopite ovako semenke, nego možete samo da premažete belancetom ili cijelim jajetom preko zemički i onda samo nabacite susam, znači to je kad nadođe testo. Dobro. Prvo ću da procidim ovo i ništa, samo ovako premažem preko. Sad ćemo ovo da stavimo da se ispeče. Tada! Kako ovo izgleda dobro! Wow! Poprskajte ih ovako malo sa vodom i stavite neku foliju da odstoje još par minuta, samo da malo omekšaju i to je to. Možemo da filujemo naše burgere! Ništa, u svakom slučaju imamo danas pomoć, Mija je tu sa nama, ali nećete vidjeti pošto kaže da se nije našminkala i razumijem skroz jer nisam ni ja, pa zato i ne snimam sebe danas. Ništa, sad ćemo da isečemo ove, kako se više zove? Zemičke. Zemičke, jeste. Tako nešto. Vidim sve pogačice. Zemičke, bravo. Sad će Mija da nam iseče ove, da ovako sigurno. Evo ti, iseci nam ove zemičke na pola pa da počnemo da filujemo. Mi ćemo ih filovati, imamo ovdje neki tartar, senf, kečap, neke salatice smo uzeli ovdje, kisele krastavčiće. I krećemo. Sad ćemo prvo da stavimo tartar. Tako, bahato kao i uvek. Sad ćemo da stavimo preko ovoga salatu. Paradajz. Sad mi nismo našli neki normalan paradajz pa smo kupili ovaj čeri. Nije mu sad još uvek sezona, tako da nema neki izbor. Konačno pečurkica. Može malo kečapa. Kiseli krastavčići. Ne znam samo ko će da pojede ovu splačinu. Šta sam sve stavila ovdje, sačuvajmo. Mi? I evo sad ćemo da stavimo malo crnog luka tu preko. Još jedna salata. Poklopac. I ovako, jedna maslina od ozgo. I mislim da je to to. Ovo je najčešće što sam spremila burgere sa pečurkama i sve se vidi osim pečuraka. Pogledaj, molim. I ljudi, to je to što se tiče ovog današnjeg videa. Nadam se da ste uživali i da ćete spremiti ove divne burgere sa pečurkama koje se uopšte ne vide u ovom burgeru. Mi smo ovdje stavili sve živo i nadam se da će neko hteti da pojede ovo. I to je to, eto, šta da vam kažem, uživajte, a mi se vidimo za par dana. Ćao! Odlično, bravo. Ovo izgleda super, mogu ti reći. Divno izgleda. Ekstra. Nice. Bravo, svaka čast, odlično.